Ova pere ruke, baca iza kreveta, svi se svađaju. Vidiš što liči kuk. Kako da se probudiš da si... Ma to mi ne pominji, to neću da čistim sigurno. Ovo što su kuvali juče cijeli dan i ostavili ovako, ne, ne. Sramota. Očit ćemo. Ja ću dnevnu crni sto, omesto ribat i da nas Bog vidi. A kuhinju, ti što kuvaju i jutro, i sinoć, i koji svaki dan kuvaju zapravo, ne izlaze iz kuhinje. Što kaže Miki, koga da pitaš, ja čisti za sobom, svi ti isto kažu. Ova Marina izgleda mnogo starija s ovom tamnijom bojom, kunem. Ova Marina mnogo starija izgleda. To Boba. Baš izgleda starija. Boš se izbobila. E, gdje si ti? Ćao. Svima. Koliko vas ima? Bebice, ili imaš Tefi graf? Poligraf. Gde si, brate? Ti si najče kad ustaneš ujutru, kad te pita čovjek nešto, on odgovori o sebi. To sam izvalio, ovako ide, hvati se. U sebi odgovoriš. Hoćemo na cigaru? Hoćemo. Ajde, da se ispolim. Ajde, Sale, probuš. Ma, još ja. Neka mi muka, majko. Ali to se neće desiti. Nikada. Pa raj, sad sam imate kutan. Gdje sve bi... Čuvaj. Pustio. Čuvaj. Sada će mi biti još jače. Ovo što će dodu na rođendan, niti voda na nju, niti voda na njih, izvrijeđali se najstrašnije. Ma dobro, to je generalno tako po rođendanima, idu po slavama, vrijeđaju se to. Meni, od prošle, vidi, jednom kad sam to sve vidjela prošle godine, stalno sam tako pričala i čudila se. Rekao, moguće ovo? A znaš ti kad bi ja sebi mene dozvolila, to sam stalno pričala prošle godine, da se posuđam sa nekim za stolom, u smislu da se posuđam da me neko vrijeđa, ako me razumiješ. I da ja s njim sutra sjednem ili s njom, nikad užima nema, ni da me pita za WC kao mogu li, da ga samo poprijeko pogledam i zatvorim vrata ispred nosa, nema toga za mene. I ja sam se stalno nervirala kod toga prošle godine, kako ti ljudi to mogu. I onda sam skapirala da su oni svi zapravo isti i da treba da idu za slave, da se pljuju, da se vrijeđaju među vremenu, da treba da se ljube sa strane, a za stolom da se vrijeđaju, zato što su svi jednaki. Kod mene se zna, jedno me uvrijedi, mene ili nekog mog, kraj, ne postojiš. Znači, izbrisan se iz mog života, možemo da živimo ne 10 mjeseci još zajedno, nego 60. Ne postojiš, kralju, ne postojiš, to je to. A oni, samo i treba tako, zato što nam ništa nije sveto, ni vaši kući, ni ti koji su vam vrijeđali, ni ti sam sebi nisi čim dozvoljavaš da neko ko te vrijeđa, ko te na bilo koji način omalovažava da ti ideš na slave, na rođendane, tako da meni je to sasvim okej, okay, normalna pojava. Znači, za ovakve ljude je to normalna pojava. Za nas koji nismo krivo, takvi, to nije normalna pojava. Koji sam pojava. Bio, a uvrijedili me posle toga. Sam bi sebi jebao majku što sam bio. Iako smo tad bili okej. Okay. Ima i toga. Ali dobro, ne možeš ti da znaš šta će da se desi u nekom trenutku. Da, ali nekako mi ono, znaš. Da, slažem se, ne možeš da znaš šta će da se desi. Ali u suštini, kažem ti, vidjela sam da je to... Rekao sam jutro, evo se da je Miki, ovaj, sreće rodo, rekao, sreće ti rođe, onako... Samo sam je rekao, ajde da ne bude, znaš, kao gluva pučka prođem, ali... Prvo ti kažem, poslije kad sam rekao, i bilo mi negde koji sam kurac i rekao. Nego Miki rekao, ja stajao pored njega, rekao, ja, znaš, nisam ruke pružiti, ali nisam trebao niti, ja mislim. Vidjet ćeš ti, ne znam sa kome idu slave u skorijem periodu, ali većini, mislim ono, sad i do je taj red slava. Svi koji su se, ne znam sad kome je slava, lupam sad. Ko sad slavi Nikoljdan? Ja, Aleks i Milica.
A vi ste baš imali sukobe sa dosta ljudi u kući. Evo, ne znam da li se slažem. Ja, na primjer, s Aleksandrom nikada svađu imala nisam, sa tobom nikad i s Milicom nikad. Zanimljivo. Da. Sa Milicom se jesam raspravljala, nikada me nije uvrijedila, nikada ni ja nju. I to je bilo jedno, dva navrata i to je sve. S Milicom i Češka je posle dva minuta. Sa vas troje nikada nisam imala jednu svađu i raspravu. Realno, nisam se nas dvije Milice ni svađala, nešto smo se raspravljali, a jako kratko. Jedna, dvije rasprave i to je to, to se tako završilo i su ok s odnosima skroz. Ali, kažem ti, sva troje, nemam ni jednu svađenu raspravu, tako da super, mogu da pođem na slavu s obzirom na svo troje. Ali vjeruj mi, vas troje ste imali sukobe u kući sa mnogo ljudi. Čila kućenost napravo. E, da, u bravo, još te sam zapravo vizi, ja sam zaboravila. Vjeruj mi da će ti cijela kuća doći. Oni što su te najviše vrijeđali, sem naravno par ljudi koji imaju obraze, znaju neke stvari, to ih je, možeš da ih nabrojiš. Ma ne vjerujem da čikovi tu tako. Jer znaš šta će reći, ne idem ja kod njega, idem kod nje, idem kod njega. I onda će tako dođu i najviše će i odnijeti. Ne postoji ko nas nije, postoji te za druge vizije vrijeđio i drko i... Slađi se mi kad se držite za ruke. Ljudi baš povukli vlagu. Što nosiš to? Pa vitamince. Ja vidim, ideš prazna šolja, reko šta je. Jedino o čemu razmišljam jeste da prođe ovih 7 mjeseci, da uzmem da idem doma, da me Bog vidi. To su mi jedina razmišljenja u glavi. Pa svi, ide, brate, nja ide tamo ponavde kućinu, baš u full na more. Dobro, da, da. Meni je odmah na ljetovanje. Ovdje dobijem boju, idem dolje kod da sam došla, vidi. Da, reci to, ne znamo odakle. Vratiš se kući i tu. Da, živiš. I onda gara živi u Šibeniku. On ti je najpravi dalmatinac, tanan. Čovjek moj godište trbušnjač, ko pračkica, znaš. Ima oko jedan što kaže, a pa znaš, ja bi ti rekao, imam koncesiju na jednome molju, tu sam ti otvorio. A 4-5 igraonica, tu ja, znači, ja nimam sorodu, svaš naška. Ima tu šinjorine, mada s njima šetam i to. Znaš kakav momčinu? I kada, a ja sam ti cilaka života na odmoru, razumiš? Kad ga neko pita, kako se zaka, a što ti kaže? Cilak sam života na odmoru. Znaš kakav gospodin, veruj mi. I ja gledam kako oni žive, on već tamo negdje, april mjesec, počinje mu sezona i on lagano, sad je oženio se, imaju tamo jedan, kako otok naš, imaju tamo ogroman restoran i onda pičanim kupio neka dva, tri brodića, šiba tamo, dovozi, odvozi. Većinu ljudi iz Srbije su mu konobari i kuvari i onda naš dođe preko zime, dođe ovdje da ih obiđe, da vidi šta kako i onda... Gledam, brate, živiš druže na letovanju. Zimi dođe na skijanje, ove godine je bio na Koponiku, učio skija.
Nema ljepšeg živjeti na moru. Ali bukvalno nema ljepšeg. Ma stvarno nema, to je živa istina. Živiš na moru, te brad. Znaš kako? Ja ću sebi, a naravno, ako Bog da, a hoće. Imaći, dragi Bog. Dobro, svakako rođena sam u Crnoj Gori, na more, dolje u Herceg Novi i uvijek ću imati Herceg Novi. To je to, tu sam, to mi je dom uvijek i zauvijek. A ćeš se udati u Dansku? Ma, boli mene u Norvešku, da ideš u skijanje. Boli me uđe ću se udat. Ja hoću sebi da obezbedim, pa to, gdje ću da se udam i to, to me nekako puno ne znam. Ti imam stan na Vračaru, ako si već iz Crne Gore. Da, mislim da je reč isko što je dragi. Bilo bi glupo da se odričeš korijena. Da, ne. Da, hoću da uzmem stan u Beograd. Ali mi nije bitno sad u Beograd. Nije mi sad bitno da bude kakav Bebača, koga boli dupe za to. Novi Beograd ti je majka mora. Sada što kažem, meni se jako sviđa Novi Beograd, ali ne bih ništa imala protiv da uzmem tipa, može i Zvezdara, može i ne znam, sad taj krug tuda. Meni je sve jedno. Samo ne praktično, da je blizu. Pošto ti iz Crne Gore, a putuješ avionom, tebi je Novi Beograd, Zemun, idealna destinacija. Idealna. Tu imaš sve. Znam. Bukvalno, Novi Beograd je sada funkcionalniji 6 puta od Beograda. Samo znači ko ima tradiciju, ko je rođen. Samo je sve povezano sa autoputom, možeš svuda da stigneš za 5 minuta, znam. Ne, ja sam ti na samom, evo on zna. Znam gdje si čovječe, objašnjavao si mi preko puta one kafeterije, a kafeterija mi je jedna od omiljenih. Gledaj ovako, zgrada. Ja gledam na zadnji deo, ono da je za dječicu, ono da se igraju. Šta će da mi proda stan? Šak je. Meni brat rođeni živi tu. A da, on je odmah. U zgradi pored. A ja hoću da odem vamo gdje sam ja u Zemunu. Sad imaš to novo nasilje Alpina. Imam stan u Zemunu, imam stan u Alpinu. A, znam, živi Alpine, to mi to. Hoću prvim kuću. I rekao sam, 2,5 metra zid, 1,5 ari, kuću sam ništa pretrebao, 10 sa 10, 100 u osnovi. Idem dole suteren, prvi i gore je samo potrulja. Dole ću napravim sebi, znači za bleju. Nema niko da mi ide gore u kuću. Dole da igramo son, igramo šaka, bilijar, znači džak, mala teretana. Tamo vešernica, kota u ova sranje. Gore, dnevni boravak, jedna soba, kuhinja, trpezarija i gore samo sobe. Pored ću opalim neki zemba ovamo, tamo nešto laganica. Garaža, da kroz garažu može da se prođe, da može 2 auta mi stane u garažu, neću da mlatim četkom, ne pada mi na pamet snijeg i to. Ja sad zadnjih 6 godina u ovom stanu gdje sam kupio sam dole 4 parking mjesta, 4 garaže sam kupio u zgradi. Brože, ujutru, leti, hladan auto, zimi, topo. Ma nema boli, samo izletimo dozdu. Znaš kako mi je parking mjesto? Ovako, garaža i pravo je moje, ovako imaš levo desno svoda, moje ovako pravo. Veruj mi, nema lišća, nema, uveć operem auto, u tu isteram, nov. Ono pre ptica ovoliko, še vozi u crni auto. Znam što je jedine ptice kad onolika govna seru. E, samo kućica i to uživam. Imam ovdje vikendicu, ovdje sljedeće selo, imam vikendicu, imam tamo kod Čaleta na Dunavu. Odijem, obiđem, verujem i napravim sebi oazu mira. 2 kera, pustim, laganica. Meni samo žao što nemam deca, trening, dvorište, to zbog pasa, razumeš? Jer bi odmah ogromnog nekog psa, brate, dvorište i to. To je jedino jebeno u stanu, znaš. Ne, ja spodobam. To jeste, da. Ali vidiš, šta će tebi dok si ti sam nešto više ali, u stanu, ali da se mi razumije? Meni psi prije, ja volim da mi trče psi po... Da, nego ti kažem... kaos u stanu. Isto. Nerviram se, a prija mi, ne znam kako da volim. Zato što ti pruža posebnu ljubav, energiju i sve, brate, ja te totalno kapiram. Ali ti kažem, tebi ne treba ništa više u stanu dok si ti sam, u smislu dok nemaš djecu i te nek šta će? Razumiješ? A Miljana razumije, meni je skroz ovo za Miljana to. Naprimjer, ja živim u kući čitav život. Ja kuću ne mogu da smislim više. Meni je kuće gote. Ja hoću stan i to je to. Ne, ali gledaj. Da. Šta god, koliko god da radi, uvijek imaš nešto novo da radiš. Psi, sve vidim. Meni je to, brate, do jaja, razumeš? I psi, i deca, i sve mi to top. Kapiraš? Stalno se dešava nešto. Nije monotono. Da, to je istina, slažem majke se. Mi. To je istina. Ja sa psima volim, brate. Volim. Joljaška, tu su ti, igraju se. Ja još malo, Bože drave, bit će oću, kući! Znaš, meni čerka 9 godina, za 5-6 godina mogu im deda lagano. Ti možeš i sad da budeš, pravo da ti kažem ove danas. Dobro, da. Da prave haos. Da. Što se tiče toga... Ne, nego ti kažem po godinama, jer je to, na to mislim. Brat ima unuče. Pa to ti kažem. Pa eto, Marija je postala baba mojih godina. To što ja vozim motor, nosim patike, trenutno što se glupira, to je nešto drugo. Ja, ljubavi, oću kući. Nemam ja, kako se zove,
to sve da se furam nešto mlađe, razumiješ? Ja naravno se družim s mlađim ljudima, zajeban sam. Kad sjednemo, znaš, ja nemam ono da glumim nešto kao nekog, znaš, oni kompleks mladolikog i to ja se farban glumim, bolina kurac. A koliko ti žena ima godina? Žena mi je mlađa od mene 10 godina, starija od tebe 10 godina. 88 je žena. Ovo je ti završila div, ona onako, baš ono našu tom fazonu. To je meni taman, do meni je lično, do 10 godina, okej. Okay. Mi smo 9. Da, ali na primjer vidiš crkva dobra, a brak do 20 godina raz. I do 20 ili do 15? Zvati 16 godina. Ne, do 15. Žene, do 15, evo, treće do 15 dete, izvini, da, do 15. Treće dete čekaju 16 godina, vrate, stare, znaš kako se slažu? Znaš kako su tandem, znaš kako su par? Dečica kao lutke, le. I znaš, Snajka je takva majka. Znači, gledaj, ono, kapa dole, skidam kapu, znaš kakva majka? Nemam reči, znači, respekt. Respekt. Vjerujem, ja sve što imam u životu drugoj ženi. Sve sam ja napravio, ali kad mi ne pravi tenzije, kad me podrži, kad znam da nemam u čemu da razmišljam o nekim budalaštinama, mirna mi glava, 24 sata. Koji je mene kurac, opet uđem. Sve potom. Pa da. Što da razmišljaš? Ono kad imaš ti brigu kuću... Eno ti između materijalnog i mog kreveta, ali... Ništa napravi. Da ti ne znaš, pa ne uzlaš nešto s tim. Zato što je već načička. Imao su mi situacija... Vidjet ćeš, pronaći ćeš. A šta je tu bilo, druže? Bilo je tu tenzije. Sam krenuo iz garsonjere od, ne znam, 35 kvadrata. Onda lagano jedno, drugo, treće, peto. Eto, sada umre, mogu da žive do kraja života. I postrećilo mi se par puta. Znaš, na nešto sam kupio, košta puta 10. Znaš, kažu, može pomozi, Bog te pogleda, razumiješ. Kako sam ja sebi uslužio? Evo te ja napravim sebi, ej, 3 stana, 2 lokala, salon, sve. Ja sebem, ali sram bilo ovo što je. Sram je bilo, majke, sram. Ne mogu to sebi nikada da ono, ne, zvoči cigaru, neće. To je njihova stolota, nije tvoja. Pa da, i to što kažeš. Nemoj dupki da kolješ bugarima. Ne, dok je koješ, Bogoj. Ovdje mi način, ja se zapravo. Pa to u kuće uvijek imaš. Ja vikendicu tu imam. Posla, a? 3 dana ne budem. Da. Stalno, svaki dan. Ali mi, ja te volim. To prije pričamo, isto svaki dan. Ti u kući živiš. Žabe ti ulažiš. U kući živiš. Ne, ali znam koji je fazon. Imao sam, mislim, Žabe ulažiš, kako god ulažiš, kako da ništa se ne vidi, nego ti ponovo treba iznova iznova, to je nevjerovatno. Kuća ti je, druže. Pa evo ti Keva sama živjela ono, znaš, u Meljaku tamo, kuća ogromna, buras. Znaš, šta ste to počelo reći? Keva smara da se proda stanovi. Samo smo prodali i vratila se za BG na Altini. Ti mogu, ti stančno prodaš na nami. Pošto su baba i deda ostali tamo, otišli od stare dane da žive tamo i Keva otišla neće. Bliže gradu. I ostalo tamo. Da od autokomande grada treba svaki put gura. Sama ne može u ogromu. Debra, znaš gdje bi tebi bili... Gdje ti radi mama? Ona je sad u penziju. Udo jaja, možeš doći. Znači ti opet reći, Debra, meni je Zemun, Novi Beograd, ovo vamo. Ortopedija Banjica. Keva. Ne bi meni Novi Beograd, ni za što. Top mi je Novi Beograd, sviđa. Sve mi je široko. E, gledaj, sve ti je tu. Imaš sve. I prodavnice, bolnice, apoteke, sve živo što ti treba sve. Ja ne prelazim, ja odim kod Loki ili kod Mare uveče kad se vozim. Odim do hrama. Znači, to je. Odim uveče, vozim se kad nema nikoga. Mare, znaš koliko nisam bio tu? 100 godina. Sjećaš se Čikinite kad je bio? Kako se ne sjećam. Ali je bio punjeni batak mamicom. E, ali Mara, tu je najjača pljeka bila sa kačkavaljem, brdo kačkavalja ovako stavimo. Posimoš palačinke, one domaće. Tu nisam bio u godine. A meni sve tu, znaš kako, sad mi ono, kažu ti, glovo, brati, samo ukucam, kažu ti, Mek, nekad ovako, ekipa, gajbi, svi blemu, ko će da siđe, znači, Meki, pređeš, brate, u ulicu, izađeš iz grada, ovako. Znam, brate, pa tu u školu. Pa bio si kod mene, brate, jebo. I išao u školu i bio kod tebe. Znaš gde je, brate, ono, pređeš, ja, brate, mrzi svakog, ja samo tap, tap. Ja da sam fudbaler, znaš šta bi radio? Kupio mene McDonald's i živeo ovdje, samo ga ogradio. Nema bolje gajbe i parkinga i mjesta od McDonald'sa. Da, ono najveće. Ono kad bi kupio, kako bi me bolelo. Gde si, Mare? Ono vredi 10 miliona minimum. Ma i vredi više. Više, bravo. Ali znaš kakva gajba pozicija, druže. S 4 strane imaš ulaz. Znači, da ali najveće bombardovanje i ono vrate tamo Mac i on je klovan. I klinci iz kraja. Klovno.
ono kruše kao... Su ga prebili, jes? Klovno, no. Da. Zapalili su svaki McDonald. Ronald McDonald. Jako su. I ovaj Bredo sjeo preko veče. Sileo američkom zastavom, došlo mu da mu zabijem čak i u srednju. Kombinezon. Moj burazir tamo kad je bio pisao sastav njima, kako je za bombardovanje, kako je pišao u Flašiću kogu podrumu, oni se čude, nemaju pojma. Prvo ne znaju gde je Srbija. Ne znam. Ja kad im kažem Srbija, oni Sibir, Sirija. Rekao ko zna Novaka Đokovića, pazi, ono. Oni tamo prate bejsbol najviše američko. Nema ni pojma, druže. Deformisana nacija. Bez retardi, naš koji retardi. Debeli kreteni jedu te fast foodove. Naš koga debeli, ono nije ono naš, ovde kod nas najdebeli. Za njih je Neca Skodar Momak. Veruj mi, veruj mi. To su oni ogromni debeljani, kao Cveta, samo da je jedno četak sjeli. On je dole što kaže Ivan nisko nose. Znači, to su one dudare. I tako mama degen, tata degen, tri degena, dva degena i rađu mali degenčić, da degenčića, kreten do kretenčića i onda on završi neki koleđ tamo i onda se on pita kako će biti između Sarajeva i Beograda, razumiješ? I onda kada rat, i onda kao rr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 r
A jesi ti smršao, jesi? Jeste, ušima. Jest. On je smršao od kad sam ja ušla. Jest. Nego pitam, i jesi ozbiljno, ja sam nešao. Nego ti ne vidiš razliku, ja ti ozbiljno kažem. Nema nikakve razlike, samo onaj zelen. Ova je smršao, vjerujem, od kad sam ja ušao ovih 20 dana. Jeste, ona je zelen, ova je ova, ko su ne znam je li u... Jes, stvarno, neka i treba, vidim da svi treniraju od kad sam došao. Utorak, kranja, druže, kad je bude zagrlio, vidit ćeš kada je pusti nusli na rame, ja sam pesic, miđa, znači, kakav ovaj, kakav onaj. Maće, nemoj da mi se nerviraš. Što je nervozano, što si nervozano od jutros? Prvi put ga vidim ovako. Ja, brate, baš je lik nervozan. Imam osjećaj da bi nas podavio sve. Dobra je možda mene ne bi. Mene i tebe, nemoj ti podići tu kapu. Tebe ako bi davio, pusti ti mene. Znači, davite se vi. Davi oni onu glumicu kad je bilo vreme. Vidi, čak ti ne odgovara, bolje da ga ne diramo. Maša, što ne odgovoriš, što je drugarici Anđi? Ovo je Anđelija, a nije Arbutina. Bolje da ga iskulira. Anđelija Arbutina. Arbutina, Arbutina. Jugoslavija u finalu svjetskog prvenstva. Malo me glava uminula, a bio sam se smrzuo. Opet ću noćas sanjati staru kuću i aliju. Opet će duša sletjeti pravo pred njenu kapiju. Sanjat ću dan da se ostvari san. Ja mislim da niko nije imao veće sreće u životu nego kad je Slađa ušla u zadrugu. Verujem. Daj Bože. Znaš kada će biti veća sreća? Kada? Kad upoznam Staniju. Da, to kako. To smo baš pričali neki dan. On kaže, meni je želja da je upoznam. Ona je molila pola kuće da je Marko izjebe. I da bi mogla da mi zdraži da me Marko izjebe. Znači, to je on molila. Ali ja to u životu vidio nisam. Šta? Molila kuće. Slađa. Pola kuće je molila da izjebe. Znači, aj koliko ovom što je ovako simpatičan i fin i koliko da bude da je ona sa Stanijom podijelila racku. Ja ti nisi normalan. Ti nisi normalan. Ona je ozbiljno rekla da je fitness trener kad je ušla. Ne, ušla je rekla da je fitness trener, da kaže ne znam. Dobro, ona je baš zgodna, da se mi ne lažemo. Ja ne znam. Dobro, to već ne znam, ali da je zgodna, zgodna je, ne možemo da se lažemo. Jeste, zgodna, ne znam, zgodna da li ljepša. Mare, ja radim u neke vežbe. Ali nema lošu dušu. Ali nema. Uopšte nije kvarna, dobra je. Dobra je, stvarno. Dobra ko hljebić. Nekako mi je sva pozitivna. 14 još bi znam. Dva dana je obukla neke helanke, tu trenirala, kezila se, naravno se... Dobro, nemaš ovdje motivaciju za trening generalno. Ja da znam da vi muškarci, ajde imate, jer imate ono, više slobodnog vremena. Mi ženi dok se sredim, ovo ono, to ti ide isto dođe. Ja se nešto pretrenim na sreću. Dobro, i to si upravo. Ko sam ja vidio? Ja to po sebi gledam, ali većina ne. O sebi pri sebi, sve to drugačije.
A znaš ti najveću tragediju? Ulazim ja u zadrugu jedan i gore je bila novinarka Sanja i ja sam trenirao nekad. Pa tad sam ja već bio otkinuo ruku. I ne treniram, tipa dvije, tri godine nisam trenirao 140 kilo u meni. I tu se meni ne javlja, sada kaže fitness instruktora. Jedno zima glava ko šerpa za fitness. Ja kažem, je mene neko zajebao. Da, i meni dušica ne da, da ja kažem da nisam. Ja, druže, nabubrio ko motika u kanti vode. Znači, ja nabreko, če sam ja rekao fitness instruktora. Ja izašao svi, o, fitness instruktora, su me zajebavali. E, počni kašljati, jebao li te, otac. Nećeš li krepat ovdje. Pa možda bi možda i porasla. Pa ne bi sako još šiš. Nije, gore bre, ovo su strane šišne stavne. Pa, znaš koliko ti je porasla, kako se šišno duplo. I neću više se farit. Nije ove mala blama. Maj, pankler, to ne ti vjeti. Sad ću se pio sam gleda. Tri komada popiti ponovno. Ja sam roga i roka mi dalje deprino. Jo, baš sam i sećao kako si ti bila prošle godine, da nemoj me ti bar zajebao. Pa neka, oni znaju od prošle godine. Gde oni znaju, oni ne znaju za sebe. Imaju papir, da nije normalno. Na papiri. Na papiri. Lalbi. Robio. Robio, baby, tana, tam, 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 nina. Iza, iza i šoljica i kaščica, brate. Gledo Lajanja zvijezde, karta. Iza tvoj kreveta. Iza. Najjači, iza. Najjači film ikada, broj jedan film. Iza. Ima i vin. Servus, profesor. Edem da mi operu veš, ne mogu ti noktiva. Išla nosi veš na planje. Ja ne znam da je ušla ceca, druže, da bi ovakav tretman imala. A, nervozan Miki zbog dijete. Svi su zbog dijete, svi su zbog ovog, svi su zbog onog. Ja. Ovo je bio previše lep dan, tako da je danas potpuno normalno. Sunce. Keriću, kad budeš izlazio iz zadruge, dizem? Jasno sunce. Zajdi pomrači se. I ti ja, boli me vrat, boli me pola glavi. Znači, me promajao Pavlo. Znaš, ja, kako kod nas dođu ljudi u bolnici. Idi, nađi. Thank you.